bar ja kako sam ga doživio, je jedan opsednuti čovjek koji nije sav svoj i kome padne, dođe crna minuta. Međutim, kasnije će se vidjeti da je on u stvari, je li, taj vojnik te crne strane. Uradi jedan zločin, imamo surove scene ubijanja. To nije čovjek koji je patološki tip, koji je svesno krenuo da ubija druge ljude, nego on to potpuno bez ikakve emocije doživljava kao poruku sa višeg i tako dalje. Jer realno negde u dubini on nema ništa protiv ni tih ljudi, on je samo jedan vojnik u službi jedne, kako bi je nazvao, mračne ekipe onostrane. Pa ja sam pokušao da nemam nikakvu emociju, da bude to što više mehanički. A šta znači biti i kako je biti opsednutost? Pa opsednutost je vrlo širok pojam. Sve ono što je negativno u nama možemo otprilike da nazovemo opsednutošću, počev od ne znam, mržnje, ljubomore, zavisti i svega ostalog, svih onih biblijskih grehova koji se navode. Pa svi mi imamo svoje krize u životu i u mladosti, neku vrstu identifikacija. A ako je mlad čovjek toliko eksponiran i ako postane javna ličnost, preti zaista realna opasnost da mu se ego malo poremeti i da taj identitet bude često pogrešan. Ali to su krize koje neki ljudi prevazilaze, koje se nekima ni ne dese, ali zato imamo slučajeva kad se krene stranputicom, pa onda pa čak i put bez povratka, što ono kažu. Nije to lako. Teško je to razumeti. Dok se ne nađeš u sličnoj koži. Pa nemam nikakvu sujeru, zaista, i nekako možda kad sam bio jako mlad, pa gledaš kako stariji nešto kažu, ne valja ti, crna mačka pređe put, ali sećam se da sam to vrlo brzo razbio, da mi neko jako pametno objasni da to sve nema veze s mozgom. Pa uvek je u nama. Uvek je u nama. Što kažu, sebe savladaj, pa nećeš imati nikakvih problema. Mi stalno tražimo neprijatelji s polja. A ako sebe malo promenimo, pa i ti naši neprijatelji, ili oni za koje mislimo da su neprijatelji, odjednom će se i oni malo promeniti. To je poznata stvar. Vakće anijel šemaneu skrape. Voda anijel grunje deo komandat.